U subotu 14. avgusta u organizaciji Udruženja Zrenjaninska akcija održan je treći protest Zrenjaninaca za zdravu pijaću vodu. U ime organizatora, onima koji učestvuju u subotnjim protestima kao i svima koji podržavaju ove proteste, zahvalio se Bojan Antić koji je rekao da je cilj okupljanja da voda za piće bude dostupna svima, a posebno ranjivim kategorijama stanovništva. Želim da se zahvalim svim građanima Zrenjanina, naročito onima koji nam daju snažnu podršku, našim komšijama i prijateljima. Mnogi od vas su nam poslali videoklipove sa rečenicom Zrenjanin žedan. Nama kao organizatorima to je jako važno jer nam daje snažnu poruku da idemo u dobrom pravcu i da zbijemo redovo jednu kolonu. Drugari, Zrenjanin i dalje žedan. Ponavljamo, želimo da voda za piće bude dostupna svima, naročito licima koje nemaju sposobnost da sama odu po nju ili nemaju sredstava da je sami kupe. Grad je pre neki dan objavio da ni dinar iz gradskog budžeta nije potrošen na izgradnju fabrike vode, nas to ne zanima. Ako nije data iz gradskog, data iz republičkog budžeta, znači ne iz levog nego iz desnog džepa. Mi za naše pare želimo sposobnu administraciju koja je spremna da se uhvati u koštac sa problemom nedostatka pijaće vode u gradu Zrenjaninu i njegova 22 naselja. S obzirom na to da građani nisu dobili odgovor na pitanje zašto je zatvorena fabrika vode, sa protesta su upućena nova pitanja predstavnicima lokalne vlasti u Zrenjaninu, a građani su pozvani da prikupe račune za vodu kao i ugovore sa distributerima vode koji mogu biti validan dokaz na sudu radi nadoknade štete. Šta je sa premijerkinom inicijativom od maja ove godine? Pitanje broj 2. Šta je sa izveštajima komisija javno-komunalnog preduzeća vodovod i kanalizacija i sa izveštajem gradske ekspertne komisije? 3. U kojoj fazi je istražni postupak koji je iniciran krivičnim prijavama u okviru inicijative Zajedno do vode 2019. i 2020. godine? 4. U kojoj fazi istražni postupak protiv 3 uhapšena lica 2020. godine. Sa okupljenim građanima razgovarali smo o razlozima dolaska na protest. Mi imamo problem sa vodom i mi moramo da pritisnemo našu gradsku vlast da reši problem sa vodom. U stvari, čak svesni smo da gradska vlast to ne može da reši i mi ćemo se obratiti i višim instancama, jer ako neko kaže da je svemoćan, da može sve da reši, ako rešava bukvalno sve probleme u ovoj zemlji, pa neka reši pitanje vode u Zrenjaninu. Ako može Čačak, Užice, krave na Staroj planini, pa valjda su i građani Zrenjanina dovoljno vredni da im se malo posveti pažnje da dobiju pijaću vodu. Razlog je više decenijski problem sa vodom, razlog je to što naša deca piju ovu vodu, to jest trudimo se da ne piju, razlog je što je 21. vek, to je elementarna potreba svih nas, mi se borimo oko praktično gluposti, ali eto šta da radimo, stvar je politička, tako da svi smo upućeni u to i ovo je samo način da pokažemo nezadovoljstvo i da probamo da dopremo do onih do kojih treba dopremo, da se problem reši. Ovo je prvi put da su se u ovakvom broju ljudi okupili, samoorganizovali i u svakom slučaju mislim da svi trebamo ovo da podržimo. Šta mislite, imali rešenja nekog u izgledu? Nažalost, mislim da u skoro vreme nema. Razlog nezadovoljstva je sveukupna cena vode koja se plaća mesečno na, što se tiče potrošnje. Znači, a normalna kuća plaća nekih 2000 dinara vodu koja nije neispravna i plus piće za piće koja se dodatno kupuje, znači to izađe preko 6 do 8.000 mesečno od četvoročlane porodice pa i jače. Organizatori protesta su istakli da je peticija za zdravu pijaću vodu u izradi i da će svi stanovnici Zrenjanina u dogledno vreme biti obavešteni o njenom pokretanju i mogućnostima za potpisivanje.